Пановиќо, ево главни и одговорни. Он пушта воду и века главни. Кој пушта воду и кој е задужен за поштовање, здраво. Здраво. Конечно ќе да вам лакне. Може да се препоставим. Може. Јас сум Ранчевиќ Михајло Гаврило село Полнорин. Пуштам воду 10 години без никакви надоknade. Ја се могу со свој мотовлю у перу захвалим на челу со господин Владан магистр Владан Василовиќ и нашим директор водовода. Добро. Једном ќе ваља и наше село да одакне да млад народ каже да смо били у право. Да. Добро, оно време кад није било воде, било велики проблем. Кад воде није било, било велики проблем и млад народ је се многу стелио из село зато што немамо воду. Кад дојду из Белграда, из Почарда, да не брајам, иде у Пирот, па се купају, па се онда врате воде у село на викенд. Ево цеви стигле. Цеви су стигле. Доле почело се копа. Почело се јуче копу, ми смо били, ево сад идемо опет у обилазак, људима свака час раде, људи супер, немамо ману никакву. Водовод довози воду? Водовод довози 5 дана, по 2 цистерне 10. Je dovoljno za selo? Za selo je sad dovoljno, ali kada bude pušili, onda te lepo proslavimo i tako. Umora, da častite kad bude voda. Kad poteče voda, onda ćemo vino da pijemo. Evo, onda ćemo vino da pijemo. Dobri, vama će da lakne. Hvala Bogu. Za misle, vi imate ključ od bazena, a u bazenu nema vode. Da, nema veća muka. Ja imam ključ od bazena, ovo sad gori kod mene, slobodno može da se pojde i da se vidi. Ima li voda sad? Ima sad negde, prećuš kad sam vrlo, bilo je 80, sad može ima metar i 60. Dobra, za misle, ono vreme kad ste imali ključa, u bazenu nije bilo vode. Pa to, da mi izvinite, kao kad imaš novčanika, pare nemaš. Da, i onda vi ste bili krivi. Da, posle znači kad im što nema voda. Ali često niste imali vode? Pa često, često. 3,5 meseca. I sad nemamo na mrežu često. Znači, samo kad se napuni, 3,5 meseca. Dobro, ali... Toko kiše ne pala. A to sve zavisi od toga, jel da? Da, od vreme. Slab je dotok od gore. Od vršu, što kažu mi, slab dotok. A to je vrelo gde, daleko da... Gore na Palanaču među. 3,5 km u pravcu Babušnice. Pardon, Bela Palanka. Su vodolci, čiji je taj izvor, kako se prevariše da vam dadu vodu? Ko? Ne. To je Pirot, Pirotsko. A to je Pirotsko? To je od bolnice. Uzeti od bolnice. A od bolnice? Pa daj na Sredniku Mara, što ima kodice. To će do sada se kopati. Ne, mi kopamo od Sredniku Mara. Od Sredniku Mara mi je stavio. Od Itrago stanite rašio. 6700 metra od Sredniku Mara do glavi bazen. Toliko. Ovaj kaže dnevno jedno 150-200 metara mogu da urade. Odmah polaže se. To znači Bože zdravlje za jedno mesec dana. Dolazimo ovamo. Ako da Bog pred Sveti Nikolu da obrnemo jednog bika. Tu? Pa tu ćemo. Ali ja pamtim šta ste obećao. To stoji. Plaćam ga makar iz sobstvenog džepa. Ma bik nije toliko bitan, bitno je da ima voda. Ja ono što pljujem, ja ne ližem. Ja sam 4 godine bio predsjednik mesne zajednice i moj potpis je prvi, je dolo vode. Sa njim i on mi je bio, znači da kažem, čovjek koji mi je pomagala, to se to stoji. Dobro, ali 20 miliona opština izvojila, to treba se poštoje. U dve godine, ba za nje. I treba da poštojemo opštine. I mi njih i oni nas. Tako je. Narod smo. Zaslužili smo. Mi smo ono, vodu koju smo potrošili, mi čast pojedincima koji nisu platili. Ima neki koji nisu platili. Ima spisak, šta će ne? Uvek ima. Ne, svako je sve vreće 4 godine potpisao dostupnost vodomeru. Pa je razmišljalo o tome što radimo. Da li tužno je, pogledajte, mnogo lepa česma, a nema kapka. Nema, nema. Da je on kriv, ne pušta. Da ti nekad ne mogu je prazna buda. Slobano možda pođe ko će gore da provere. Kako beše ono, lep novčanika unutra. Da, kao kad ima novčanik, a nema para njega. Dobro, ponorci, lepo selo, a da nemate vodu. Nema, nema. Nekako lepo gledate na grada. Da, bitno je da je početo. Ali kad se početi, mora se završiti. Zato smo mi počeli odavde, a ne od ozda. Da. Dobro, a što se zove ponor? Sad idemo od ozda prozmišljati. Gle koliko ste visoko, a ponor? Gospodine, ponor se zove, imam ja knjigu što ovo je jedna nacija. Ne, tvoj kolega Najden Đorđević. Aha, da, da. To malo stručno objasnim. Znači, ponor, imamo i tu propust. Znači, možda na pić. Zemljište gde je voda propada. Imamo gore gde su se zemljište propada. Znači, sve vode koje su... Evo ide voda! Reke ponor. Evo, sad možda još... E, ali sam na vreme došao. Sad ćeš da dobiješ novu vodu. Nemoj mnogo daleko, moj. Nije daleko. Bola da je da rećemo po nju. Mogu li kolima došao? Može. A ja sam put naprijo. Čekaj, samo da ga snimim. Snimim, daš imaš taj. Hvala lepo. Sad da viš kako se tako. Daj se pogodilo za lovi. Tiže voda, evo ga i gazda. Dolazim za njim. Vodu pirotima. Uvati ga samo na gori slobodno penjegi. Ovo je pirotska voda. Penjegi.
I tako,